Glava 9. Neraduj se, Izraele, veseleći se kao narodi, što činiš blud odstupivši od Boga svojega, miluješ platu bludničku po svim gumnima žitnim. Gumno i kaca neće ih hraniti i mast će ih prevariti. Oni neće nastavati u zemlji gospodnjoj, nego će se vratiti Efraim u Egipat i oni će jesti nečisto u Asirskoj. Neće prinositi gospodu vina, niti će mu biti ugodne žrtve njihove, nego će im biti kao hljeb onih koji tuže, koga god jede oskvrnit će se, jer im je hljeb za žrtve njihove neće ući u dom gospodnji. Šta ćete činiti na dan svetkovine i na dan praznika gospodnjega? Jer gle, otići će pustošenja radi, Egipat će ih pribrati, Memfis će ih pogrepsti, zaklade njihove od srebra naslijedit će koprive, trnje će im biti u šatorima. Dođoše dani pohođenju, dođoše dani plaćanju. Poznaće Izrael, proroci su ludi, bezumni su u kojima je duh za mnoštvo bezakonja tvojega i veliku mržnju. Stražar je Efraimov s Bogom mojim, prorok je zamka ptičarska po svim putovima njegovim, mržnja je u domu Boga njegova. Duboko su se pokvarili kao u vrijeme Gapsko, opomenuće se bezakonja njihova i pohodiće grijehe njihove. Nađoh Izraela kao grožđe u pustinji, vidjeh oce vaše kao prve smokve na drvetu u početku njegovu. Oni otidoše k Belfegoru i odvojiše se za sramotom i postaše gadni kako im bješe milo. Efraimova će slava odletjeti kao ptica od rođenja i od utrobe i od začetka. Ako li othrani sinove svoje, ja ću ih učiniti da budu bez djece, da ne ostane ni jedan, i teško njima kad odstupim od njih. Efraim kad ga gledah, bješe kao tir posađen na ljupku mjestu, ali će Efraim izvesti krvniku sinove svoje. Podaj im, gospode, šta ćeš im dati? Podaj im utrobu pometljivu i dojke usahle. Sva je zloča njihova u Galgali, zato ondje mrzim na njih, za zloču djela njihovih i zagnaču ih iz doma svojega. Neću ih više ljubiti, svi su knezovi njihovi odmetnici. Udaren bi Efraim, korijen im posaknu, neće roditi roda. Ako i rode, ubiću mili porod utrobe njihove. Odbacit će ih Bog moj, jer ga ne slušaju i skitaće se po narodima.